Oho, koliko kućica za lutke. A evo i njihovih vlasnica. Devojke, sada svaka ima svoju kuću. A Betty je uzela najskuplju. Molly ima najslađu. A Jess ima najjeftiniju kuću. Njena kuća je napravljena od kartona. Pa da, šta da se radi? Nije strašno. Odmah ću učiniti svoju kuću jedinstvenom uz pomoć četkice i boje. Hajde da obojemo kuću u žuto. Biće tako lepo. O da, odlično mi ide. Moja kuća sada liči na skupu kuću Betty. Kao da je od zlata, jel da? A šta još da uradim? Tačno, imam plastelin. Odmah ću da oblikujem slatku hobotnicu od plastelina. To nije teško. Aha, još malo. Wow, izgleda tako cool, jel da? Sjajno, mnogo mi se dopada. A mogu i da napravim cveće. A divno. A sad ću ukrasiti kuću figuricama od plastelina. O, mnogo mi se sviđa. Sve je tako slatko i lepo. Čekajte, ovdje je prazno. To nije u redu. Imam pakovanje od jaja. Da. O, posljednje jaje. A ne, nije mi potrebno. Ups, Jess je odlučila da napravi Betty modernu masku za kosu. Nema veze, hajde da isečemo cvetove iz kutije od jaja. Ovo će biti listići. Da, a sad ću se obojiti šarenim bojama. O, kakva lepota. I stavit ću cveće ovdje. O, baš mi se sviđa šta sam napravila. I moja lutka je zadovoljna. To je najvažnije. Znala sam da obožava cveće. O, ideja. Hajde da ukrasim i krov cvećem. Pa šta? Ja mogu lepo ukrasiti svoju kuću. Stavit ću na prvom spratu prelepi vitraž kroz cijeli zid. Super! O, ideja. Uzet ću lepak i naneti lep uzorak na foliju. Da, tako je. A sad ću sve obojiti onako kako mi se sviđa. Odlično mi ide. Ja sam prava umetnica. Gledajte, ispala su vitražna krila. Dodat ću ih mojoj kućici. O ne, gdje ćeš, stani. Ups, čini se da moja kuća želi da poleti. Dobro, hajde da je vežemo za tlo, da sigurno ostane na mestu. To će sigurno pomoći. Lutko, kako ti se sviđa? Ukrasit ću krov slatkom mačjom šapom. Divno. O ne, moja lutka je pala. Smislila sam. Imam i za tebe krila. Hajde, stavi ih. Hrabrije. Uspelo je. Sada moja lutka leti. O, kao prava vila. Odlično. A ja sam okačila na kuću svoje omiljene zlatne lance. O, znam kako da ukrasim kuću. Dodat ću joj nekoliko kula. Sada to nije samo kuća, već pravi dvorac. Tu ću okačiti dijamant, a ovdje ću staviti garažu. Moja lutka ima cool zlatni auto. Odlično. Treba nešto smisliti u sobi, inače će se moja lutka smoriti. Tačno! Ja znam šta mogu napraviti od čačkalice i kartona. Sad čekajte malo. Gledajte, ispao je sto. A sad ću ga ukrasiti plastelinom. O da, kakva lepota. To izgleda tako lepo. Na isti način pravim stolicu, krevet, tobogan i police. A na policama ću rasporediti omiljene stvari moje lutke. Odlično mi ide. Lutko, hajde da ocenimo tvoj krevet. Šta? Da li je
stvarno tako hladno? Kakva noćna mora, šta da radim? Znam kako to da popravim. Treba da ti napravim pokrivač. Imam pređu. Sad ću isplesti jedan jako topao pokrivač. Gotovo! Wow! Ona je odmah zaspala. A dok moja lutka spava, ja ću opremiti sobu do kraja. Ovdje će biti ormar za stvari, ovdje lampa i tepih. Lutka se probudila. Hajde, pogledaj sve. A čime ja da ukrasim prvi sprat? Znam. Uzet ću cipelicu. Od nje će ispasti odlične fotelje. Samo treba da obložim cipelicu mekim materijalom. Uspela. Stavit ću je ovdje. Moja lutka može da sedne i odmori se na fotelji dok ja opremam sobu. Dakle, tu ću napraviti garderober. I rasporedit ću sve ormariće s odećom koje ima moja modna lutka. Ja sam smislila nešto posebno. Sad ću vam pokazati kako sam lepo ofarbala zidove. Skidam foliju. Wow! Kako lepo ide zajedno zelena i zlatna. Tu ću staviti krevet. Mislim, okačit ću ga. Sada moja lutka može da se odmori na letećem krevetu. I spala je neverovatno lepa spavaća soba. Sve moje drugarice će mi zavidati. I nama se sviđaju naše kuće? Da. A na drugi sprat ću okačiti zlatne zavese. Da, i dodati još zelene. I okačit ću još disko kugle. Ovdje i ovdje. Tu će biti zvučnici i DJ oprema. Moja lutka obožava klubove. Sada ima svoj klub kod kuće. Biće joj tako zabavno svaki dan. Wow! Betty ima svoj noćni klub u kući. Dobro, a ja ću svojoj lutki napraviti bazen. I to neobičan. Ne s vodom, već s kuglicama. Da, ja imam puno perlica. Napunit ću cijelu sobu. O, da, moja lutka je oduševljena. Ima svoju sobu za zabavu. A šta tu radi Bettina lutka? Kuda je pobegla? Šta? Da, izgradila sam McDonald's za svoju lutku na prvom spratu. A evo i prve poručbine. Odlično. Moja lutka radi. Devojke, jeste li ovdje? Došle ste da vidite moju kuću? Kako zanimljivo. Gledajte, sve zajedno jedu u McDonald'su. To je tako slatko. Jess, to je super ideja. Hvala, devojke. Trudila sam se. Inače, ocenite naše kućice. Ispale su tako različite, ali tako lepe. Napišite u komentarima čija vam se kuća više sviđa. Moja je ispala tako jednostavna, ali veoma šarena. A Molly je napravila najmekšu kuću na svetu. Svaki kutak je tako plišan, jel da? A jeste li vidjeli divnu Bettinu kuću? Evo je. Ona sva sjaji. Od čistog zlata je. To je baš moćno. Pišite svoje mišljenje u komentarima. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao. Kakva užasna kuća. Ova je već bolja. Više mi se sviđa. Da, a tebi, lutko? Cool, i njoj se sviđa. To je super. Ko ste vi? Ne, pustite me. Stanite. Šta je to bilo? Gospođice Molly, možete da uđete? Hvala, Tede. Ovo je moja omiljena lutka brac. A ovo je njena nova prelepa kuća. Dobro, hajde da se igramo. Kako si ti siromašna? Tako je ružno govoriti. Tede, rukavica. Hvala. Ćao, Jess. Moram da sredim svoju polovinu kućice. Fuj. Ovdje je sve prljavo i ligavo. Kakva je to sluz. Kako odvratno.
A šta imam u rancu? Limenka kole, a pacov, četkica za zube. O, odlična opcija. Koristit ću malo paste za zube, da. A sada čistim kućicu. Super, odlično mi ide. Hoću još grožđa, hvala. A šta to radi Jess? Uspešno sam očistila kućicu. Divno. Sad je tako bela, tako čista, sjajno. Koristit ću šareni papir za ukrašavanje. Da. Gledajte. Napravit ću zeleni grm. Aha, a zatim cveće. Skupit ću delove. Odlično! Izgleda super! A sada mogu ukrasiti svoju kuću. A, moja lutkica! Kako ti se sviđa? Uzmi limenku sa farbom. A sada ostavi svoje otiske po celoj kući. Hajde, uspećeš! A verujem u tebe! O, kako je lepo ispalo, svaka čast! Cool, bravo, bravo! O, a šta ovdje da uradim? Znam! Ostalo mi je malo papira i seći ću potrebne delove, a zatim dodajem prozor i okvir. Ispalo je tako lepo! Pa šta? Kod mene će biti bolje. Tede, daj mi valjak. Hvala. Sad ću pokriti krov mekim tepihom. O, ideja! Sad je Tedu lice mekano. Kako smešno. Super! A sad ću ukrasiti prozor lepim okvirom sa dijamantima. Da, dodat ću ovdje zlatna srca. A ovdje će biti predivna zlatna ograda. Cool! I ja imam ogradu! Fuj, kakav užas! Tede, dođi ovamo! Gledaj, trebaju mi ovi kamenčići, jel vidiš? Donesi mi ih. Hej, šta radiš? Čekaj, ali to je moja kruna! Da li si odlučio da ukrasiš balkon mojim dragocenim kamenjem sa krune? Izgleda naravno lijepo. Da, dobro. Sviđa mi se. Ali sad mi treba nova kruna. Je li zlatna? Nije! Donesi drugu! A ja imam ukusnu lizalicu. Ona je iz kante za smeće. Malo je prljava, ali nema veze. Sad ću razbiti lizalicu. Da. I ukrasiti komadićima svoju ogradu. Super. A tu će biti cveće od papira. Lepota. Ma daj, to je grozno. U mom dvorištu će biti fontana. Prelepa je. Da, super. A tu ću staviti zlatnu ogradu. Kako je sjajno ispalo. O, Molly, dala si mi sjajnu ideju. Trebaju mi šarene olovke. Povezujem ih zajedno. I gledaj, ispašće ograda. Tako je lepa. Super. A fontanu sam nacrtala. Baš mi se sviđa moja kuća. Moje je 100 puta bolja, jel znaš? Ne, nije. Šta vi mislite? Napišite u komentarima. Jao, a šta da uradim unutra kuće? Jao, nema ništa, sve ružno. O, časopis. Da vidimo šta ovdje ima. O, kakve lepe lutke. Okačit ću postere s njima na zid. Da, ispalo je slatko. Sviđa mi se. Šta? Vrati mi to. Šta je ostalo ovdje? Oho, kakve lepe lutke. Dobro, ja ću da okačim postere na zid. Da, sad ću uzeti lepak u pištolju
I nacrtati zvezdu. Super mi ide. Zatim ću nacrtati usne. O, da, cool. Imat ću pravi vitraž. O, da, ispalo je cool. Ostalo je sve obojiti. To nije teško. Kako mi dobro ide, ja sam pravi umetnik, jel da? Mnogo mi se sviđa. Još par dodira i to je to. Dodajem okvir. I stavljam ovdje. Tu će biti tepih. I ovdje također. Stavit ću fotelju. Zatim police. Biljku. Stočić za kafu. I stolice. Sada moja lutka može uživati u ovom mjestu. Ovo će biti njena sopstvena dnevna soba. O, ja sam nešto smislila. Treba mi plastelin. Sad ću od njega napraviti potrebni namještaj. Da. Od roze plasteline ću napraviti stolicu. Super! Ostalo je dodati nogice. Eto ih. Svaka mi čast. A od belog plastelina mogu napraviti lepe jastučiće. Preslatko! Sad ću rasporediti sav namještaj po dnevnoj sobi. Jao, gledajte, dnevna soba je spala tako udobna. Moja lutka je oduševljena. Cool! Ok, vreme je da napravim toalet. Već sam zalepila leopard tapete. Ovdje će biti zlatna WC šolja sa mekim roza navlakama. A tu ću staviti kadu. Ted, vidiš policu? Treba je popuniti. Napravi na 3D printeru lepu mačku. I ofarba je u zlatnu boju. Da, odlično. Svaka ti čast. Da, i krevet mi treba. Stavit ću ga ovdje. Super. Vreme je da sredim spavaću sobu. Tu će biti lampa, stolica, sto i okačit ću nekoliko disko kugli. O, kako slatko. Moja lutka ima najlepšu sobu. I ja sam smislila ideju za spavaću sobu. Sad ću naći nešto. O, sladoled! Nisam ga pojela do kraja. Usput, štapići od sladoleda savršeno mi odgovaraju. Spojit ću sve zajedno uz pomoć lepljive trake. Da, tako je. Gledajte, napravila sam policu za knjige. Super! Rasporedit ću sve knjige. Moja lutka je mnogo pametna i voli da čita. O, kako lijepo! Tu ću staviti krevet, ormarić sa lampom, a tu će biti sto za kompjuter. Moja lutka će moći da igra svoje omiljene igrice. Tu će biti tuš kabina, ali od čega da je napravim? Tačno! Ovdje ima kesice za smeće. Tu će biti zavese. A ovdje je kartonska WC šolja. Gotovo! Moja soba je potpuno spremna. Ispalo je super! Jao, Molina polovina kuće ispala tako skupa. Nevjerovatno. A polovina Jess izgleda jednostavno, ali također lepo. Sviđaju mi se obe kućice, a šta vi mislite? Napišite odgovor u komentarima. Jess, gdje je tvoja lutka? Kuda je otišla iz svoje nove kuće? Wow! Ona je kod tvoje komšinice. Organizovale su modnu reviju, sjajno. Zanimljivo, da li Molly zna za to? Evo je, sigurno nije čula za to. Šta se dešava, devojke? Ne razumem, šta hoćeš? O, kuda nosite Jess, hej? Da, odlično. To je to. Je li sad bolje?
Eto je. Wow, kako je lijepa! Postala je mnogo bolja. Dede, to je savršeno. Ali i ti treba da se središ. Hajde da promenimo tvoj stil. Šta? Da, sada izgledaš mnogo bolje. Odlično. Možemo sad svi da se družimo. Nije me sramota. A mi smo super. Da! Wow, kakva je ovo lepa školjka kod Susan i Belle. Izgleda super. Šta je s njom? Wow, gledajte, to su kućice za lutke. Tako je super. A unutra su prelepe sirene. Hajde da brzo ukrasimo vaše kućice. Susan već zna šta da radi. Ona ima čarobni štapić. Pitam se šta hoće da uradi. Da vidimo. Wow! Ona je ukrasila kućicu okolo koralima. Divno, divno. A šta će Bella da uradi? Hajde da vidimo. Ona ne zna da koristi štapić. Ups. Ajuj! A kakvo je ovo smeće? Fuj. Treba to popraviti. Da. Sad je to odlična, lepa mreža. Kačit ću je između spratova. Super. To izgleda prelepo. Treba još samo dodati ljubičaste šljakice. Bella, gde si? Jao. Ćao! Ovdje sam našla toliko ukrasa. Ovo ću okačiti na krov. Aha, izgleda baš lepo. A ovdje neka budu mali korali. Super! A šta su to doneli naši mali prijatelji? Da vidimo. Pa to je akvarijum. Hvala puno, prijatelji. Volim vas. Dakle, treba napuniti akvarijum vodom. Da, ja ću ti pomoći. Super, svaka nam čast. A zatim ću dodati ukrase. Da, i sipat ćemo kristale na dno. Tako je. A ja ću staviti sandu sa tajnim blagom. No daću par korala i meduza. Kako lepo. Eto, pazi šta imam. Wow! Ovdje su slatkiši. Neka plivaju u akvarijumu. A tu će biti ljubičasti tobogan. I roze isto. Super! Hajde da isprobamo tobogan. Hajde. Sirene, jeste spremne? Možete da se spustite. Juhu! Ovo je mnogo zabavno. Gledaj, a sad je vreme za ručak. Mi smo super, baci kocku. I još jednom. Ma dosta više. Eto, uzmi. Kako je lijepo, sviđa mi se. Dakle, sad ću ukrasiti prvi sprat. Odlično, to će biti zid. A sad ću staviti aparat sa slatkišima ili salon za lepotu. A šta želiš, draga? Razumela sam, treba ti salon za lepotu. Okej. Ovdje ćeš moći da praviš frizure. A ovdje da se šminkaš. I obavezno ti treba kada. Kako je lepa. Odlično. Unutra ću sipati Coca-Colu. Tako je. A tu ću poređati sve tvoje omiljene stvari. Ovdje ću staviti police. A na njima će staviti parfemi. Cool, izgleda sjajno. Sada moja lutka može da se kupa sa bombama za kupanje. Gledajte koliko pene. Wow, lutko! Napravili su ti tako lepu frizuru. A sad se našminkaj. Ti si prelepa. Nevjerovatno. Šta to leti u mene? Jao, kako me sve nervira. Ništa mi se ne dopada. Našla sam. Ukrasit ću sobu zvezdama i školjkama. Gledajte kakve neobične police imam. Savršeno. Ovdje će biti torbice. A tu ću staviti police sa ukrasima. Moja lutka ih ima baš mnogo. Ona obožava ukrase. Dakle, ne, to nije to. Ne.
Da, to je prelepo. Savršen pod. Divno. Tu će biti garderober moje lutke. A tu ću napraviti mjesto za šivanje. Divno. Opa, to je princ. Moram hitno da ti napravim neku lepu haljinu. Hajde da požurimo. O, ti si tako lepa. Potrebne su još minđuše. Da, i ogrlica. Ekstra. Hajde, a sada izaberi torbicu. Odličan izbor, svaka čast. Evo, stigao je princ. O, ne, načekao se. Šta? Je li odlazi? Ne. O. Pa šta da se radi? Ne brini, Susan. Ja sam već smislila šta će biti na drugom spratu. Gledaj, zar to nije prelepo? A tu ću staviti krevet. I treba mi mnogo jastuka. Ovdje ću staviti lampu. A tu će biti kolica sa slatkišima i čajem. I još treba napraviti dvorac od peska. Da, cool. I zvezdu. Sjajno. A sad ću iseći pesak. O da, to tako pušta. Tu će biti fotelja, papir za crtanje i boje. Super, još nekoliko detalja i to je to. Inače, moja lutka odlično crta. Ona je prava umetnica. Hajde, nacrtaj nam nešto. A još više, voli da se igra sa peskom. A posle svega da popije ukusan čaj. Obožavam te, lutko. Donela sam toliko stvari. Dakle, sad ću izvaditi sve kutije. Gledajte, ovdje će biti krevet. Ovdje fontana. A ovdje morski konj. Da, treba mi još sto. I ogledalo. Divno, soba je prelepa. Vidi, lutko, tu možeš da se igraš sa fontanom. Jesi zadovoljna? O, vidim da baš uživaš. Znala sam da će ti se dopasti tvoja nova soba. Uživaj, draga. Dakle, ja sam najbolja. Gledajte kako mogu. O ne, padam. Jadna, Susan. Okej, niko je nije terao da se penje tamo. Ja sam smislila da napravim bioskop na trećem spratu. Fotelje, televizor i... da, tačno, treba još hrana. Ne brini, sad ću sve srediti. Stavit ću aparat za kokice. Aha. A na sto ću poređati još slatkiša. Šećerna vuna, kokice i eto, sve spremno. Gotovo. Draga, smesti se udobno i film počinje. Sada imaš svoj kućni bioskop, zar to nije sjajno? Inače, ja obožavam da gledam filmove. Opa, što radiš, Susan? A mi imamo diskoteku. Muzika na maksimumu. Da, to je mjesto za DJ-a. Ovdje će biti VIP zona za najlepše goste. A ovdje piramida od čaša sa koktelima. Divno. Znate, može se čak i pevati. Gotovo. Sada moja lutka ima mjesto za žurke. Može da se odmori ovdje sama, a može i da pozove drugare. Uživaj. O, kako lepo pevaš. Svaka čast. Bela, hajde da se igramo zajedno. Naše sobe su prelepe, jel da? Da, super su. Svaka je divna i jedinstvena. Jeste. Pogledajte još jednom svaku sobu i napišite u komentarima čija soba vam se najviše dopada. Da, a jako nas zanima vaše mišljenje. Čekat ćemo vaše odgovore u komentarima. I hvala što ste bili sa nama.